Bok ljudi, dobrodošli natrag na kanal. Evo, bez duljenja, idemo odmah u video. Bok, ja sam Anton. Hey. Bok, Mihovil. Ant Filip. Znači, Erika i... Brona. Brona, okej, super. Prva karta koja ti ono iskoči, koja bi mogla biti tvoja karta. Ajde, da, izvuci van. Izvuci. Dobro. Dobro. Pokaži njima, pokaži kameri. Prijateljici i kameri. Dobro. I sad ju... Evo, reći to kada da stanem. Stop. Tu, okej. Okay. Može. Evo, daj malo mjesta. Može da imam podlogu. Ja mislim da ću stavila negdje tu, već ću da je u ovoj polovici, pa daj ti spruži ruku. Sada tu i poklopi, da vjetar ne otpuše. Ja sam rekao da je u ovoj polovici, ali probat ću nešto još bolje. Evo probat da je u prvih pet karata, pa 1, 2, 3, 4, 5. Ili je pet karata? Je. Yeah. Dobro. Sada, ja se nadam da je jedna od njih vaša, ali kad ju vidite, ako ju vidite, nemojte odmah ono, oh, da, to je moja, znam, teško će se biti suzdržati, ali probajte. Pa idemo, pažemo, gledajte, bit će brzo, okej? Okay? Znači imamo 1, 2, 3, 4, 5, je li neko od njih vaša? Je. Mislim da. Je, dobro, daj onda digni ruke, stavi to tu i opet poklopi. I možeš ti staviti još dvije ruke tu da bude, evo odlično. Znači imali smo pet karata, je li tako? 1, 2, 3, 4, 5. Okej, ja ću sada uzeti, mislim, ovako puhnut dek. Okej, okay, vidi sada. Bilo je pet karata, ali tako? Mm-hmm. Jedan. Dva. Treću i četiri karata. Niti jedna od njih nije vaša. Okay. Dakle, vi ste izabrali slobodno svoju kartu. To. Ja nisam dirao dek. Oh. Maknite ruke, maknite ruke. Okej, okay, okreni dek. Ne, okreni. I, ne, tako. E, i sad probaj naš svoju kartu. Ne, ovak treba, e. Mislim da je tu jedna karta, je. Yeah. Da, bravo stari. Super. Ljudi, hvala što ste gledali. Ne zaboravite se pretplatiti na kanal ako ste novi. Molim vas, lajkajte i komentirajte. I to je bilo sve od mene. Bok!